U stilu velike zvezde uz pomoć 10 pripadnika lokalnog obezbeđenja koje je čuvalo red u poznatom ljiškom noćnom klubu Mali Zmaj, Mira Škorić napravila je fenomenalnu žurku pretposlednjeg majskog dana. Koncert je započela 30 minuta nakon ponoći pesmom Otkači, a ova folkirka mikrofon je ispuštala iz ruku naredna 2 sata. Na početku razgovora pričala je o trenutno aktualnom The Best Of albumu, ali i o planovima za budućnost. Ja znam da kasnim sa onim obećanjima tipa, evo sad izlazi Best Of, koliko smo Best Of čekali, ali zaista to nije jednostavno. Snimala sam za nekoliko diskografskih kuća, pa dok su se jednostavno sklopile kockice, dok smo dobili sve saglasnosti da bi to naravno izašlo za Grand, jer jedan je Grand i Grand je najbolji. Uveliko sam u studiju, ne bih tačno mogla da kažem kada će se pojaviti novi album, ali s obzirom da sam na nekoj polovini, ja mislim jesen, početak jeseni. Tako si pao u očima mojim, da ti se vratim i otrov bi bio. Mira tvrdi da ne zna recept za uspešnu dugotrajnu karijeru, ali da možda tajna njenog uspeha leži u temperamentu i činjenici da je, kako i sama priznaje, neki vole, a neki ne. Ja više volim da me ne vole nego da me mnogo vole, jer kad te mnogo vole onda 100% nešto nije u redu. Ja sam dosledna sebi, imam neki stav, neki svoj karakter, pevam kako pevam i to verovatno narod ceni, poštuje i to je to. Cenjena si kod kolega iz ostalih muzičkih branš kao pevač pred sve? Pa jeste, imam i recimo duet sa jednim Željkom Bebekom, to sve govori i ne znam, mislim u principu ja sam srećna tu gde jesam i mislim da je najteže trajati. Instant karijere tipa nekoliko godina ili čak 1 godina, nekoliko meseci, to ipak... Mislim da naš narod jednostavno u Srbiji i naravno svuda po svetu, jednostavno ljudi, publika znaju u ostalom šta je više dobra pesma i evo sad recimo konkretno Zvezde Granda koje dolaze, prosto sve su dobri pevači, apsolutno se niko nije provukao na neki recimo šarm ili svi dobro pevaju. Budući da se nalazimo u lokalu čiji je vlasnik, ako se ja ne varam, Svetlana Tanasić alias Big Mama, da li je ona tvoj favorit u takmičenju za izbor za Zvezdu Granda? Pa iskreno, Ceca je u poslu mnogo dugo, mi smo se upoznale kada sam ja bila u žiriju i ja sam se prosto fascinirala i oduševila na koji način ona donosi pesmu i kako peva. I sve moje kolege koji su bili u žiriju, svi su oduševljeni sa njom. Tako da, realno bi bilo zaista da pobedi. Ne daj me, majko, ne daj me, u krilo svoje uzmi me. Pevačica poznata po neobičnoj fuziji folka i roka nakon uspešne duetske pesme Dve oluje najavljuje mogućnost ponovne saradnje sa legendarnim Željkom Bebekom. On sada opet ima ideju da opet snimimo nešto, sad je on, pošto sam ja prošlu pesmu Dve oluje našla, sada on ima neku ideju, vidjet ćemo možda neki hrvatski festival ili tako nešto, što da ne. Bila skoro u Hrvatskoj? Pa ja redovno idem tamo, pošto sam ja Ličanka, iz srca Like, Udbina, Korenica, Plitvička jezera. Ja sam tamo, nisam rođena, ali prosto vuku koreni i volim da idem tamo. Včera smo očekivali neku pesmu Jelene Karleuše sa sve podražavanjem njene boje glasa. Nije do toga došla večera. Pa iskreno, ova publika voli neke druge pesme. Kakvim si odnosima sada sa Jelenom Karleušom, budući da je nešto komentarisala kada je izašla iz kuće Velikog brata, da tebi konkretno ni... To je konkretno hrabro. Nisam luda. Ja sam plasirala jedan snimak koji nije emitovan nečijom greškom. Emitovala sam snimak gde ona mene moli da ja nju imitiram i ona je sve vreme mene molila da imitiram, tako da ja moram da priznam da ja nisam njen fan i ne bih volila nikad da tako pevam kao što ona peva. Upravo, ljubav godili, zadnji put ću dali i govorili. Upravo, ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Mira Škorić je toliko ružna da joj ni šminka ne pomaže. Izjavila je takođe bivša učesnica VIP serijala Veliki brat Jelena Karleuša, komentarišući lepotu stanara kuće sa Košutnjaka.
Ja sam u kući bila ono što jesam, stvarno, sa depresivnom palom na glavi, bez šminke, kad je bilo nekog... Pa ne, apsolutno, kad je bilo nekog povoda, ja sam, znači, imala šminku kad smo snimali neke... Kad smo imali one igrice i šta ja znam, gde je nešto zahtevalo, ali su generalno bilo apa, trapa, mislim, najnormalnije. Mislim, nisam šetala u večernoj haljini preko dana kao pojedina, mislim, ona... I zovem tebe deserta, i neka traže, neka nađu ga. To koliko je ko lep, ja nikada nisam išla na to, ali koliko je ona lepa bila, mislim, isto nećemo da komentarišemo stvarno. Pa ne, ma jok, ja to, mislim, vidi, ali ja to mnogo volim face to face, nismo se još srele. Zemljo, kreni se. Jedan od krivaca za to što se u štampi nije pojavio skandal na relaciji Dragana Mirković, Goran Stojičević Karamela, Mile Kitić, jeste lično Mira Škorić, koja je svog prijatelja Gorana Stojičevića Karamelu odvratila od ideje da se na Miletovom koncertu u Beogradskoj areni pojavi na blatnjavom traktoru prerušen u Luče iz Kasidola, Draganu Mirković. Ako neko, znači 20 godina isto, on traje 20 godina, nisu prvo njega zvali, nego su zvali Draganu Mirković i sve peva, nebitno. Znači, ja sam mu samo rekla da dobro razmisli, da nema potrebe da ide na taj način, ali znači on je naravno sam odlučio, on je veoma pametan i inteligentan. Tako si pao u očima mojim, da ti se vratim i otrov bi bio. Tako si pao, to me i boli, a srce pamti kad velik si bio. Tako si pao na stvarima malim, od svoje senke sad bi se krio. Tako si mali, tako te žalim, a srce pamti kad velik si bio. Tako si pao. Naoružana osmehom, a ne pištoljima kako se od nje očekivalo, budući da važi za opasnu devojku, Mira Škorić je opravdala status zvezde, ali i pevača sa odličnim vokalnim sposobnostima, pevajući ne samo svoje, već i hitove svojih kolega.